sreće, kad se loptica bila, mogli smo zabraniti gol, ali je dobro, isto mogli smo primiti još jedan, tako da se još jedan, mislim da smo, jesi, izgubili smo, ali smo odigrali korektnu utakmicu. Znači, atmosfera je na nivou, ne brinete se, ne dramite, što se malo pre rekli. No, zašto bi došli da vam skrbi? Prijateljski utakmicu ovo zato služi, mislim da je bolje da umio sad nego prvu utakmicu na drugu grupu, tako da za i ovu sreću utakmicu treba da iskoristimo da još bolje uzmemo te neke stvari kao danas da vidimo gde možemo bolje, šta možemo bolje, jer smo ovaj ekipu kao i Kostarike bolje od toga, i čini bolje da ste ekipa kao Kostarike, tako da Kostarike znamo šta se očekuje, radit ćemo analizu i vidjet ćemo još bolje gde smo mogli, šta smo mogli bolje, tako da to je to.